Dobrodošli u Atinu, dobrodošli u Grčku. Dobro jutro svima. 1. januar je nešto malo pre podneva. Eto, malo smo odmorili, nismo se baš naspavali, zaglavili smo dugo noćas do 4 jutros gotovo. Idemo sada malo u detoks šetnju Atinom, idemo do brda Likavitos. Kažu da je odatle najljepši pogled na sam grad Atinu. Vidi se i more od gore, pošto je to brdo najvišlje u Atini sa svojih 227 metara visine. Udaljeno je od našeg hotela nekih kilometar i po, dakle negde možda oko 20 minuta peške. Dan je fantastičan za razliku od juče. Juče je to bilo i kiše i oblačno i duvao je vetar. Sada je potpuno sunčan dan. Malo duva vetrić, ali nije strašno. Lepo je sunčano, kažu da će možda biti nekih 10 stepeni, ali je mnogo, u svakom slučaju prijatnije nego juče. Idemo dakle u šetnju ulicama Atine. A šta je, ima još samo 468 stepenika do gore. Prešla si 28 do sada. Jedno 250 metara visinske razlike moramo popeti. Ajde, sedi malo. Stvari nemoj morati. Manje, 200 metara. Ljudi, ovo je polazno mesto gondole koja će nas odvesti gore na brdo Likavitos. Eto, prošetali smo dosta i došli do ovog mesta. Me je dovela navigacija. Gore se može ići normalno i putem i peške okolo, ali pošto smo već sasvim slučajno došli, a nismo znali na ovu polaznu tačku gondole, rešili smo da se popnemo gore gondolom. Karta u jednom smeru samo do gore, dakle 10 eura po osobi, a ako želite i da se popnete i da se spustite, onda je 14. Mi ćemo gore otići gondolom, a spustit ćemo se dole sa druge strane brda pešaka. Tatjana, reci nam gdje si pošla i gdje si došla? Na neko brdo idemo, ne znam kako se zove. Ali ko dođu u Atinu, obavezno nek dođu. Evo ga, brzi voz za Kljajićevo. Ovaj prvi. A sve jedno. Hoće da sedne napred i sedi pa ćeš snimat. I tu bela se. Ajde, sedi pored toća. Na vrh brda Likavitos nakon vožnje gondolom
koja traje možda nekih 3-4 minuta. I odavde se pruža najlepši pogled na čitavu Atinu. Ogromna je. Na samom vrhu je i crkva Svetog Đorđa, a tamo dole ima i jedan kafić. Vidimo da je gužva ogromna, a i ne čudno. Zaista je lep sunčan dan i može da se uživa u pogledu. A na onu stranu vidimo Ilu Pirej i more. Na onom brdu tamo vidimo Akropolj, do kojeg ima možda vazdušnom linijom oko između 1 i 2 km prilike. I vidimo da je Akropolj na nižem brdu. Evo ljudi, zaista vredi doći na ovo mjesto. Tek sa ovog mjesta možemo vidjeti koliko je zaista ogromna Atina. Jedna od stvari koju obavezno treba posjetiti i popeti se na ovo brdo kada se ovdje dođe. Ekipo, je li bio naporan uspon na ovo brdo? Da, zato što smo došli gondolom. A dole idemo pet. A dole ćemo pešti. Nije što smo škrtavili za 4 evra, nego skuplja povratna karta, nego treba malo da se prošeta, da se uživa. Opet ćemo alse. Ćemo da prepešačimo Atinu. Mala je. Da vam kažem, cene ovdje gore u ovom kafiću i nisu toliko pretarane koliko sam mislio da će biti, jer ovo je ipak veoma atraktivno mesto, a jedini je kafić ovdje. Espresso kafa je, u stvari to je, tebi piše Tanja da je ovo Elinikos, kao grčka kafa. 4 eura. Nescafe je 5, a Alfa pivo veliko je 6 eura. Dakle, i nije toliko skupo i na to još ide nekih 6% usluga izgleda ovog Sky bara. Vidi kako je tu sad vino, ne duva. Da, kaktusi su ovdje. Preko zime. Retko kada ovdje ima nekog mraza ili snega. Ajde da te slikam. Tamo nema šanse. Ne, tu. Stani tu. Bela, gledaj. Stani tu. Tu, Bela. Ajde da Bela. Ajde. Tu, Bela. Ukoliko ne želite da se ovdje popnete gondolom, možete i pešice ovom stazom koja ide u cik-cak. Nije mnogo naporno, a lepo je svakako. Tako da, eto, ako ipak
želite da se ne mučite, lakše je sigurno popeti se gondolom, što smo upravo i mi uradili, a spuštamo se peške. Mislim da je zaista vredelo popeti se ovde i da je nešto što je must see, što se kaže, obavezno za posjetiti kad se dođe ovde u Atinu. I zaista ne vidim razloga, ako neko prvi put dolazi ovde, da sve ove dane potroši na neke izlete van Atine, što upravo i preporučuju naše agencije. Imaju u programu te neke izlete i na Peloponez, i na ostrvo Egina, i na rt Sunion, ali Atina je toliko velika i ogromna da ne samo 3 dana, ovde zaista i nedelju dana je pitanje da li bi bilo dovoljno da se obiđe i da se vidi sve što bi trebalo. Tako da mi smo ovoga puta izbjegli sve te izlete. Sad jedino, pošto moja Tatjana ima želju da odemo na ostrvo Egina, to ćemo da razmotrimo, da li da odemo tamo sutra u sopstvenoj režiji, što će nas svakako izaći jeftinije nego preko agencije. U tom slučaju trebalo bi da odemo tamo pravo, gde se vidi more, dakle do luke Pirej, i potom iz Pireja da uhvatimo trajekt za ostrvo Egina, koja se vidi tamo u daljini preko mora. U stvari nisam potpuno siguran, ali pretpostavljam, logički razmišljajući, da bi trebalo da je to prvo ostrvo koje se tamo vidi upravo Egina. Evo nas ispred zgrade grčkog parlamenta na trgu Sintagma. Došli smo da prisustvujemo smeni straže Evzonija, elitne jedinice grčke vojske koji čuvaju ovu zgradu parlamenta i spomenik neznanim junacima iz grčkih ratova, koji je također ovde. Smena, koliko vidim, bi trebalo uskoro da bude. Evzoni su simbol hrabrosti i nacionalnog ponosa, a njihova smena straže je postala omiljena turistička atrakcija. Neverovatno, ali istinito, uniforma jednog Evzona je teška oko 20 kg, svaka njegova cipela teži 3 kg i potrebno mu je i do sat vremena da je obuče, i to obično ne može uraditi sam, već mora imati pomoć kolege. Često ćete ih vidjeti u oznojenoj odeći jer po cele dane stoje na suncu, ali to njima ne predstavlja problem jer ovo rade iz ljubavi prema svojoj zemlji. Da bi vojnik postao Evzon, mora da zadovolji vrlo visoke kriterijume, između ostalih da bude visok preko 187 cm, izuzetne fizičke spremnosti i jake mentalne izdržljivosti. Zbog toga vojnici prolaze posebnu obuku. Tradicionalne suknje koje Evzoni nose, fustanele, imaju 400 falti, što simbolizuje 400 godina ropstva pod Turskom. Smena straže Evzona privlači veliki broj turista koji se okupljaju kako bi videli ovu ceremoniju. Dozvoljeno je slikati vojnike i stajati pored njih, ali ne i dodirivati ih. Stigli smo u pravi moment, čekali smo svega 3-4 minuta da prisustvujemo smeni straže ovdje ispred grčkog parlamenta. Sam čin,
nekih 15 minuta i ovi momci će sada naredni, ako dobro znam, sat vremena stajati ovako kao kipovi. Ovo je kraj, bolje reći geto, u blizini trga Omonija gdje smo smešteni, najmanje reprezentativan kraj Atine u koji se naselilo mnogo migranata sa svih strana. Najviše ima Indijaca i oni imaju svoje restorane, prodavnice ovde i baš je dosta neuredan ovaj kraj. Eto, naš hotel je ovde smešten, Hotel Marina, ali samo nekih 100 metara odavde već je dosta urednije i čistije, sam trg Omonija. A kažem, ovde su mnogi Grci prodali svoje stanove i praktično pobegli iz ovog kraja, baš zbog ovih migranata i narkomana koji su ovde prevladali. Evo vidite, ako želite da osjetite dah Indije, duh Indije, malo ili arapskih zemalja, ne morate ići tamo, možete doći i ovde u Atinu. Svašta su ovde oni otvorili, počev od prodavnica, mesara, mini marketa, turističkih agencija, frizerskih salona. Iako je pričano mnogo i čitao sam mnogo o tome da je ovde stecište narkomana, vidjeli smo po kojeg usput i kao i po nekog beskućnika, ali nema ih toliko mnogo koliko smo mislili da će ih biti. Ali nije ovo Tanja, ono, taj Little Cook. Little Cook je očaravajući kafić i poslastičarnica u naselju Psiri, nedaleko od centra Atine, smešten u prelepoj dvospratnoj neoklasičnoj kući. Sa interijerom u bajkovitom stilu, koji zavisi od godišnjeg doba, jer se tema redovno menja, uvek priziva čudnu dečiju fantaziju. Svuda su postavljene lutke, rekviziti, slike i dekoracije, a posebno je lepo i bogato okićen za Božić i Novu godinu mnoštvom svetlećih lampica. I šetajući ovde, shvatimo da pored onoga što vidimo je i ono što osjećamo, a to je dete koje krijemo u sebi. U Little Cooku ponovo na trenutak otkrivamo deo sebe. Prisjećamo se kako je to biti dete, ono bezbrižno, ono puno snova.
Osjećamo toplinu Božića i novogodišnjih praznika u milion lampica, ali i radost klasičnih bajki u kojima smo nekada davno uživali, kada njihovi junaci ožive upravo pred nama. Ova se pesma zove Deca Pireja. Tako, večerli smo u ovom restorančiću, Teta se zove, sa pogledom na Akropolj i Partenon. Večera za nas četvoro izašla je ukupno 88 eura. 3 musake po 12,5 eura, pileća pasta 17, grčka salata 10,5 i 4 točena mitosa velika po 6 eura. Dakle, nepunih 90 eura. Što možemo reći da je ok cena, nije preterana, nije preskup. Tako da u principu zadovoljni smo. Ja sam inače uvek u Grčkoj jeo nešto drugo i sada sam zaista imao želju po prvi put da probam pravu grčku musaku. Inače, musaku volim, ima nekih sličnosti sa onom kako jedemo kući i dobro, nije loše. Tako da, to je to. Idemo sada lagano nazad ka našem smeštaju. Malo prošlo 22 sata uveče. Idemo malo ranije da legnemo jer naporan je bio i ovaj put i jučerašnji dan i doček nove godine. Zaglavili smo dugo jutros do 4 sata skoro. Ustali u 9 na doručak, tako da nismo se baš naspavali. I današnji dan je bio lep, zanimljiv, ali naporan. U ovim uličicama, eto vidite, nije mnogo hladno. Kada može da se sedi napolju, nije preterano. Nekih 6 stepeni još toplije nego danas, tako da će temperatura ići do gotovo 15 stepeni. Sutra idemo na izlet na ostrvo Egina. Ljudi, ovo je naša sobica u ovom hotelu Marina. Ništa spec, hotel je sa 3 zvezde, malo je stariji namještaj, ali mi smo potpuno zadovoljni. Kreveti su udobni, čista posteljina, grejanje na klimu, sami određujemo koliko da se grejemo. Eto, ima i televizorčić koji nismo ni upalili, zaista nemamo vremena za njega. 2. januar je, 7:30 ujutru, spremamo se da siđemo dole u prizemlje hotela, u restoran na doručak i potom padimo na ostrvo Egina. Idemo do stanice metroa Omonija, koja je na nekih oko 200 metara odavde, od našeg hotela. Tamo uzimamo kartu za metro i idemo u luku Pirej. Odakle ćemo trajektom na ostrvo Egina. Evo nas na metro stanici Omonija. Malo smo se zbunili kad smo ušli, pošto šalteri za prodaju karata ne rade. Ali ima i aparata gde sami ljudi kupuju karte. Mada naravno to je za nas malo komplikovano, pošto smo prvi put ovde.
I one su nam ljubazni policajci rekli da se danas iz ne znam kog razloga ne plaća metro. Tako da super. Metro ide na svaki 5 minuta, evo sa neka 3 minuta bi trebalo da stigne. Prvi put će se vozimo metrovom. U stvari Tatjana se već vozila. Ne da je se vozilo, nego ga vozilo. Da. 9:12 je, znači stiže metro za 3 minuta. Idemo za Pirej. Ajmo se danas vozikat onda večeras Se ceo danas dan. kad izađeš? Čisto, nema šta vidiš. Ne prljava. Evo metro, stanica pored samog stadiona Olimpijakosa. Baš sam razmišljao, dolazim u Pirej i da li je negde, da li se vidi možda stadion. Pretpostavio sam da ga ipak nećemo vidjeti, ali evo, baš je sama metro stanica, eto ovde. Odlično. Sigurno si da je zadnja? Svi idu napolje? Evo kako su iškrabani metroji. Pa mi idemo u Znači vandalizam par excellence. Evo valje, stanica. Pirej. Samo prođeš. Pa ide, možeš. Na koju stranu? Sad samo malo. Evo nas u luci u Pireju. Idemo sad da nađemo dok sa koje kreće trajekt za Eginu. Evo, snašli smo se, našli smo dok sa kojeg kreće trajekt za Eginu, a to je upravo ovaj. Evo, stigao je trajekt, Eleni se zove, Egina Ferris. Karta u jednom smeru po osobi je 10,5 eura. Mi smo kupili povratnu, pošto se vraćamo danas, večeras u 5 sati je povratak sa Egine i povratna karta kad se kupe dobije se popust, tako da je za povratak 9,5 eura. Dakle, tačno 20 eura izađe povratna karta po putniku na Eginu. Za dvoje 40 eura. Da smo išli sa agencijom na izlet na Eginu, koštalo bi nas 110 eura. 55 eura je po osobi bio izlet. I eto, treba se malo snaći, kao što smo mi, i uštedeti. Dakle, metroom došli do Pireja. Uopšte nije komplikovano, imali smo eto i sreće da se danas, ne znam iz kog razloga, ne plaća metro. Vožnja je trajala 20 minuta. Sama metro stanica je odmah ovde do same luke, tako da čim se izađe sa stanice vidi se luka, uđe se unutra, eto, treba samo pitati nekoga od radnika u žutim prslucima, uputili su nas na gate 8 i to je to. Imamo još nekih pola sata do polaska, tako da još malo smo ovde na polju, čekamo i ulazimo na trajekt. A kao što vidite, danas je prelep dan, sunčanje, nema vetra, temperatura kažu da će ići negde do 15 stepeni. Sam put do Egine, koliko vidim, traje sat i 20 minuta trajektom.
Ispred mene je ostrvo Salamina, ono je najbliže Pireju. O, evo nam i Tatjane. Stigla nam je i Tatjana na Eginu. Evo, seli smo ovdje malo na plaži da uživamo u ovom lepom sunčanom danu. Atina je do sada, što se tiče grafita, najiškrabaniji grad koji sam do sada vidio. Ne znam, Tanja, ti vodiš, ti kaži gdje treba da se ide. Ljudi, šetamo ovim parkom i divimo se punje papagaja.